E, pravo iz Beča, što bi ja rekao, evo je kod nas u studiju Marina Čokandrao. Marina, dobrodošla. Hvala ti na pozivu, bolje te našla i jako mi je drago što sam po drugi put sa tobom. E, bili smo u specijalu, je li tako, sa Kebom kada si bila, evo sada se družimo ovde ovako, jedan na jedan. Reci ti meni, kada si došla iz Austrije? Pre nedelju dana, bukvalno. Kako je stanje tamo? Je li istina da popuštaju mere malo? Da, ja sam isto tako čula i nadam se da će tako ostati i da 5. marta popuštaju sve mere. Trebalo bi, tako da nadam se da će to stvarno biti tako, mada kod njih se uvek nešto menja, tako da vidjet ćemo, eto. Da, evo ovako, mi smo tebe onako upoznali prvi put kada smo videli onaj spot sa Kebom, to je duetska vaša pesma, pa je onda, kako se zove, bila ta promocija u Kasini, to je bilo uključenje ovde, pa smo i to radili. Tako da, otkud ta saradnja sa Kebom? Pa eto, kao što sam više puta pričala, ja Kebu znam od svoje 3. godine, on je tatin dugogodišnji prijatelj i saradnik, sarađivali su zajedno, tate radio dosta, komponovao dosta pesama Kebe, druže se od uvek i ja Kebu, eto, znam od 3. godine i meni uvek bila želja, eto, ja sam završila muzičku akademiju, od malih nogu pevam, i želja mi uvek bila da kad tad snimim pesmu. I ja sam uvijek rekla hoću neki duet i to je baš bio Keba za mene. Keba bio na prvom mestu. Ja sam rekla ako snimim duet onda sa Kebom i baš se tako, eto, namestilo. Desilo se tako. Sreća moja. Desilo se tako i još kad sam čula pesmu, mnogo mi se svidela i sebe sam pronašla nekako u toj pesmi i rekla sam ovo moram ja da pevam sa Kebom. Koliko je to onako negde i mač sa dve oštrice, znaš, ono, neki vole Kebu, neki ne vole, neki će to videti, neki neće. Znaš, a sa druge strane je to opet jako dobar marketing, snimaš sa nekim koje je toliko godina na estradi. Jesi malo razmišljala kako ćete upakovati taj spot? Spot baš onako deluje mladelački. Jeste. Jesmo, naravno, razmišljali smo, ali tu je bio i Dejan Milićević, ovim putem ga pozdravljam, koji je radio na spotu i čija je ideja i bila. Sedeli smo zajedno i on je odmah pričao svoju ideju i nama se to odmah dopalo. I tako da smo onako, što kaže Kebo, on je stari, on je sve mlađi i mlađi. Tako da, lako smo to, ideja je bila super i mislim da izgleda baš onako kako treba i nije nam, eto, nije bilo teško ništa da se sa Kebom, Keba je za svaku varijantu, znači kako god Keba to može. A ti reci mi, ono što je interesantno, ti u Beču, u Marije Hilfe Štrasi imaš i svoje ove, kako se zove, salone lepote i tako dalje, i tako dalje, i to se funkcioniše fantastično. E sad, doći u Srbiju, snimiti i baviti se, pokušati baviti se muzikom i ovde, znači, biti aktuelan, koliko je negde teško? Ipak si ti mlada. Pa ovako, da, da spomenem, imam, držim dva salona u Beču, Marie Hilfe Strasse, tako je, to je salon pored salona, to je salon lepote, Mexan & Beauty, i salon sunčanja, Mexan Sonne Studio, to je na nemačkom kao solarium, za sunčanje salon. Ja to držim, eto, 3 godine. To je negde, zbog toga sam malo i prestala da, kažemo, da pevam, jer sam bila u poslu i baš sam htela to da onako bude, da mi ide dobro, da znam da je tu sve u redu i da mogu ja da se koncentrišem na svoje pevanje. I tako da sad imam 20 i, eto, uskoro 25 godina i rešila sam kad je sad sve tamo u redu, kad je sve okej sa salonima, kad sve ide, i hvala Bogu imam mamu koja mi dosta pomaže, koja sve to vodi kad ja nisam tu, koja mi kaže idi pevaj, znam da to voliš, ti to treba da radiš, ja sam tu, ne brini. Tako da ona sve to vodi, sve ide kako treba i sad sam ja na redu za sebe, za svoju ljubav, da kažemo, i ja sam tamo rođena, ali opet je Srbija moja zemlja. Učete ovde, tako je. Tako je. Razmišljala možda da se prijaviš u Zvezde Granda, čisto zbog tog jednog velikog marketinga koje oni imaju, zaista, i ogromnu gledanost. Pa iskreno da kažem, nisam razmišljala o tome nikada, zato što ne vidim sebe u tom takmičenju, da kažem, da se ja takmičim sa nekim, da nisam. Ja sam u, da kažemo, fazonu, probaću onako da dam sve od sebe, ljubav, da to ljudi osete. Ako ljudi osete, osetili su. Ako ne, ja tu ne mogu ništa, ja ću dalje da pevam za sebe, pa kako bude. Eto, ne mora po svaku cenu, ja ne želim da budem najpoznatija, da budem uopšte poznata, ja želim da pokažem ko osetio, osetio je, i to je to. Ali nisam planirala nikada da se takmičim negde u nekom, eto. E sad, mi vidimo sve u studiju da je lepo, svi smo sređeni, svi smo nasmejani. Koliko je negde taj terenski posao mnogo teži?
Pa da, jeste, naravno. Eto, naprimjer, ja sam imala sreću da je mene Keba pripremio, kog ovim putem isto pozdravljam, moram da ga pozdravim, pozdravljam Kebu puno i Olju moju. On je mene pripremio, pričao je sa mnom pre nego što smo uopšte snimili pesmu, da je sve to teško. Ja sam se pripremila i na te negativne komentare, da kažem, kojih ima naravno uvek, ali ne obaziram se na to uopšte. Znači, ne, to je dobro da ih ima. Ne, to bukvalno i ne čitam. Čitam komentare, onako vidim nešto lepo, ja to lajkujem, zahvalim se ljudima i to naravno. A ovo što je negativno, svako ima svoje mišljenje, naravno, i to ne može da utiče na mene. Slušaj, ne bi valjalo da si svima super. To nešto naravno, ne bi bilo u redu. Naravno. Ne treba da bude se ravnodušan. Reci mi, u kom pravcu ćeš sad da ideš? Znači, snimila si spot, evo vidimo ove studijske varijante gde pevaš, imamo i taj snimak sa Whitney Houston i tako dalje, što pevaš Whitney Houston i to. Da. Znači, pevaš i inostranu muziku i pop muziku i, kako se zove, i folk muziku, znači, okay. Jednostavno sve to dobro negde radiš. E sad, gde ti sebe vidiš? Ja sam završila muzičku akademiju pop jazz pevanje. Eto, to sam ja završila. Ja sam 6 godina studirala muziku u Beču, u konzervatorijumu bečkom. To je moje. Ja volim svaku muziku. Ko voli muziku, voli muziku. Znači, tu nema ono, volim ovu vrstu, onu vrstu. Ja volim i narodnjake, ali mislim da ja to ne pevam tako kako treba. Ali ja sam onako pop. Meni je pop. To ja vidim sebe kao neku pop pevačica, kažem, tako neka mešavina, da. E, sada na tržištu, kada odeš u Beč, pa kad pevači naši gostuju, narodnjaci najviše rade. Jeste, tu sam ja prva. Tu najviše rade naši pevači. Jer si nekada radila neke tezge? E, nisam. Moram da kažem da sam eto pre 2 nedelje bukvalno gostovala u nekom klubu u Beču, koji je jako lepo, onako kafić klub, jako kulturan, i tu me je pozvao gazda i pitao da li mogu da otpevam par pesama, pošto imaju srpsku publiku i tako dalje. I meni se to svidelo kako je tamo izgledalo i pevala sam ono uglavnom pesme tipa Ceca, Lepa Brena, tako baladice. Moj brat Mihi me je pratio klavirom, koji je inače završio muzičku akademiju, diplomirao i predaje klavir na akademiju u Beču. I on je mene pratio, meni je to bilo jako lepo. I tako da smo sad ono kao rekli, eto, fiksiramo kao svaki mjesec to u Beču, da to bude u tom klubu. Dopalo im se, klub je bio pun. Eto, to je najbitnije. Za mene je to kao prvi nastup, meni je to bilo prelepo. A si imala negde tremu kako će to sve izgledati? Ipak, naravno, da. Imam je uvek malo tremu, to ne mogu da izbacim nikako, ali to je prirodno. Tako je. Znači, bilo je treme taj dan, pa onda kad imaš salon lepote, verovatno si razmišljali kako ćeš biti obučena i naravno, kako ćeš izgledati. Promenila sam boju kose odjedno. Pa ti kada sam te video malo preko, video sam devojku pre par meseci, totalno drugačije izgledala. Niko me ne prepoznaje, to me već video. Da, uvijek nešto probam novo. Ja sam tamo kao model u svom salonu, naravno, i treba je, mislim, tako i da bude. Ali da, uvijek se pobrine moj salon za moj izgled u Beču. Znači, šminka i kosa, i to i treba, tako da ja pokažem šta mi radimo i da je kvalitetno. Eto, tako, eto, nadam se da ćeš imati prilike da dođeš kod nas u Beču. A možda ću već u petak biti u Beču. Ja ću možda. Tako da, možda, nije sigurno, nešto radimo na tome, tako da, znaš da u subotu Lepa Brena ima veliki nastup. Joj, znam, da. Tako da, u hotelu Piramide. E, ovako, reci ti meni, sada kada negde ne moraš da razmišljaš o tim financijama, koliko košta ulaganje za pesmu, za spot i tako dalje, i imaš razrađen biznis ovde, znači, koliko je negde lakše opustiti se, znači, i gledati na estradu? Znači, nije ono po svaku cenu, imaš ljudi sa kojima zavisi život, samo od toga gde će pevati i koliko će para tamo uzeti. Tako je. Pa naravno, lakše je, ja kažem, hvala Bogu što sam u toj situaciji, nisam ja uvijek bila u toj situaciji, hvala Bogu, radila sam na tome i mislim da sam zaslužila, ali mogu da kažem i da nisam u ovoj situaciji financijskoj gde mogu sebi to da priuštim, ja bi to nekako uradila. Znači, kako god. Snašla bi se, mislim, tu su tata i mama koji su ono, ceo život za mene, sve, meni i bratu plaćali školu mnogo i tako dalje, kad nismo bili u najboljim situacijama, ali ja sam sigurna da bi tata i mama to rešili, to bi snimila bi ja tu pesmu, pa kako god. Pa znači, kako god, kako da. God, da. E sad kada gledamo te duetske pesme, sa kojom bi ženom voljela s naše strade da snimiš duet? E pa nisam razmišljala o tome, ali pa dobro, naravno, ono,
sa kim? Eto, volela bi ovako ove pop pevačice, naprimjer Aleksandra Radović, Aleksandra Kovač, Marija Šerifović. Da, eto, da. To su onako meni... Sa Marijom, da razvali. Sa Marijom. Jel voliš da gledaš Zvezde Granda, kako ti se dopadaju njihovi komentari? Ko ti onako negde najviše leži? Kada bi ti bila tamo i kog bi kao mentora uzela, na primjer? Pa, da ne kažem naravno, ali što se tiče mene, naravno, Mariju, da, zbog mog pevanja, te vrste pevanja, ali svakog od njih, naravno, svako je sručan na svoj način. A meni je Viki jako simpatična. Mislim da ona tamo nekad dobije od sve njih onako komentar koji stalno pratim to kad izjave tako nešto, kad Viki nešto izjavi ili neko od njih. Svi su oni super, ja sam fan njih svih, znači ne mogu da kažem, ali Marija mi je onako... Broj 1, da. Marija kreće sad na veliku turneju, da znaš da će biti u Banja Luci, u Zagrebu i u Beogradu, tako da ćeš moći... Na jednom ću biti ja 100%. Sigurno. Reci mi, također, evo, pesma sa Kebom, onako, snimili ste dve verzije spota. Sad ste mi rekli, kaže, imamo istu pesmu, drugi spot. Kako druge? I ona je bila neka novogodišnja varijanta, a sad ćemo pogledati... Da, ona je bila sa ono božićnim elementima, kao novogodišnjim elementima, ovo je sad onako... Bez, za svaku priliku. Ali ja mislim sad da je problem što će ljudi vidjeti jednu ženu tamo, a drugu ovdje. Ja mislim, da. Treba da te prepoznaju. Treba da te prepoznaju. Ja te nisam prepoznao kada sam izašao napolje. Ja znam da si bila drugačija izgledala. Sad ostajem ovakva što je dobro. Ostajem tako, ne menjam više ništa. Snimite treću verziju spota. Na treću, može, može. I ne menjajte ništa. Dobro, Keba mora malo da se menja. On voli da se menja. Znaš šta, ja tebi želim puno sreće i sa ovom pesmom. Da se još više čuje i da onako se zapeva u narodu, što je najbitnije da narod prihvati. I želim ti da snimiš jednu onako pop pesmu onako za svoju dušu i da mi ponovo budeš gošća i da razvalimo. Hvala ti puno. A ako ne pre, vidimo se onda u Beču. Tako je, vidimo se u Beču. Hvala ti puno. Hvala tebi. Idemo da vidimo spot broj 2, znači za istu pesmu. Marina i Keba.